Hej, ja sam. Ej, šta radiš? Andro, A? jesi radio nekad preko telefona? Šta ono? Pa znaš, Misliš preko telefona? To, pa nisam nikada. I što bih, brate, kad imam tebe koja si pored mene, bolje uživa. Pa znam, ali mislim da bi moglo da bude onako neka predigra za večeras. Si ozbiljna? Si u kancelariji? Aha, Ja. sama sam. Kaži mi šta bi mi uradio da me zatekneš samu u kancelariji. Prvo bih te skinuo. Onda bih zatvorio vrata. Onda bi ti prišao. I šta god da je na stolu, sve bih srušio. Nevena i on. I on? Šta bre? I on takođe. Anđelka bre, šta? Joj, kakvi čoban. Ništa, nešto se mi ženski ovde iz kancelarije zezamo. Gledamo koliko od naših momaka ima fantaziju da to radi na ovom kancelarijskom stolu. Nije bitno, aj čujemo se posle.